konačno sam uspela. Ovo je stvarno bilo takmičenje da je iskreno posle 9 osvojenih medalja lično bi se osjećala vrlo nezadovoljna da nisam uspela da osvojim zlatnu medalju. To ne mislim samo zato što prosto kao želim zlatnu medalju, nego zato što se stvarno spremala i zato što mislim da sam sazrela da mogu da se borim za to zlato i na kraju ostalo bi bilo samo da se skoncentrišem na svoje takmičenje.